Saznajte šta su sve ljudi spremni da priznaju. Istina, laž, kajanje. Trenutak istine. Jeste li se ikada zapitali kolika je cena istine? Večeras, osobu od 5 miliona dinara deli samo 21 pitanje. Da bi takmičar zaradio 5 miliona dinara, mora iskreno da odgovori na 21 pitanje. Svako pitanje će biti intimnije i teže od prethodnog. Tiče se privatnog života takmičara i ne samo njegovog, nego i njegove okoline. Potraga za najiskrenijom osobom u Srbiji počinje. I zato vodite računa. Ja sam Tatjana Vojtehovski-Stevanov, a ovo je Trenutak istine. Takmičari koji će večeras sedeti na ovoj stolici prošli su poligrafsko testiranje. Testiranje je bilo vrlo rigorozno, ali su oni na to sami pristali. Rezultati testiranja nisu im poznati. Ako iskreno odgovore na 21 pitanje, napustit će ovaj studio bogatiji za 5 miliona dinara. Vreme je da vidimo koliko su iskreni. Upoznajmo prvog takmičara za večeras. Zorica Marinković ima 33 godine, nije udata i sa 3 dece živi kao podstanar u Rumi. Trenutno je na porodiljskom odsustvu, radila je kao zamenik matičara i kao šef mesne zajednice. Sebe opisuje kao prpljivu osobu, često euforičnog raspoloženja. Zorica je na poligrafskom ispitivanju odgovorila na više od 50 pitanja, od kojih će u emisiji biti postavljeno 21. Ovo je vaš trenutak istine. Dobro večer, dobrodošli. Izvolite, smestite se. Malo visoka stolica, jeste se dobro smestili. Dobro večer još jednom. Dobro večer. Zorice, jeste li spremni da sve vaše tajne iznesete u javnost večeras? Da. Da ili da? Da. Dobro. Ako vas uhvatimo u laži, Oj. Pa šta će onda biti? Odustat ću. Odustat ćete? Da. Dobro, gledajte da ustanete samo pre nego što slažete, ali ako slažete nećete ništa zaraditi. Znam. 5 miliona možete da osvojite večeras ukoliko odgovorite iskreno na 21 pitanje. 5 miliona, pa to je prilično velika suma. Ne samo u Srbiji, nego uopšte. Ili imate neke planove s tim novcem možda? Imam. Možemo da znamo šta? Kupit ću svoje dece stan. O, lep. Koliko imate dece? 3. 3 dece? 3. Odlično, Zorice. Pred vama je 21 pitanje. Da. Pitanja su podeljene u 6 nivoa. Svaki nivo je teži od prethodnog. Pitanja su sve intimnije i intimnije. Kako idemo iz nivoa u nivo. Vi uvijek možete odustati, ali ne možete da odustanete ako čujete pitanje koje sam ja pročitala. Znači, kada pročitam pitanje, na njega morate odgovoriti. Da li vam je to jasno? Da. Dobro. Vi, Zorice, večeras niste sami ovde, imate podršku. Ja ću zamoliti i ljude koji su došli sa vama da nam se predstave. Možda krenemo ovako sa leva na desno. Izvolite, gospođo. Ja sam Gordana Čolaković, Zoricina drugarica i dolazim iz Vitojevaca. Dobrodošli. Hvala. Izvolite. Ja sam Branka Vučetić, prijateljica Zoričina, iz Rume sam i sve najbolje joj želim. Držite paločeve, već vidim. Da. Odlično, dobrodošli. Izvolite. Ja sam Majka Marinković Ljiljana, dolazim iz Vitojevaca. I posebno dobrodošlice za majku Ljiljanu, dobroveče i vama. Da. I vi, gospodine? Ja sam Radovan Slavujević, isto iz Vitojevaca, drug iz ranog detinjstva. Držite paločeve, Zorice, svi večeras. Jeste, da. Postoji jedan moment kada vi svi možete učestvovati u ovom kvizu, ja ću vam to objasniti. Ispred vas se nalazi ovo crveno dugme, to je takozvani stop taster. Ukoliko ja pročitam neko pitanje na koje vi ne želite da čujete šta bi Zorica mogla da odgovori, vi pritisnite stop taster. Tada ću ja pročitati rezervno pitanje koje je spremljeno. Znači, samo ukoliko ne želite da čujete odgovor, lepo se dogovorite i pritisnite taster. Možete da upotrebite ovaj taster bilo kada u toku kviza, ali ne možete na posljednje 21. pitanje. Zorice, 21 pitanje do 5 miliona dinara. Ono što može da vam se dogodi večeras, to morate znati. Ovaj put do 5 miliona eventualno može vas učiniti srećnom osobom, može vas učiniti možda i nesrećnom osobom. Da li ste spremni na to? Da. Dobro. Trenutak
istine. Krenut ćemo sa prvim nivoom. To je 6 pitanja za 100.000 dinara. Ono što je važno, što hoću da vam kažem, ne morate davati iste odgovore kao na poligrafu. Možda ti odgovori koje ste dali na poligrafu nisu bili tačni, nisu bili iskreni. Znači, bitno je da budete iskreni, skoncentrišete se par sekundi, kad čujete pitanje, odgovorite mi se da ili ne. Jel možemo da krenemo? Možemo. Dobro. Zorice, kažete mi ovako, po prirodi, jeste vi optimiste ili pesimista? Pa više pesimista. Više pesimista? Da. A se smejete onako nekad od srca? Uglavnom. Šta vas je posljednji put nasmejalo do suza? Ovaj kviz. Ovaj kviz vas je nasmejao do suza? Ok, neka bude tako, samo da se smejemo do suza. Idemo prvo pitanje, ste spremni? Da. Idemo na prvo pitanje. Da li ste ikada plakali samo kako biste izazvali nečije žaljenje? U nastavku emisije pogledajte. Da li mislite da je oženjeni muškarac sa kojim ste u vezi najobičniji slabić? Priznanje. Da li ste ikada pokušali nekome da rasturite vezu ili brak? Šok. Da li mislite da je vaš partner u braku sa svojom ženom samo zato jer ona ima novca? Da li mislite da je vaš život potpuni promašaj? Istina se vraća u Srbiju. Trenutak istine. Trenutak istine. Da li ste ikada plakali samo kako biste izazvali nečije žaljenje? Ne. Vaš odgovor je istinit. Zorice, čini mi se kao ćete se sad rasplakati. Nemojte na prvom pitanju, molim vas. Ne, sad ću se srušiti. Nemojte se srušiti. Lepo se namestite. Pustite ruke sa tih rukohvata. Lepo. Tako. Namestite. Bolje tako. Bolje, ali moram Odlično. nego ovako. Ovako je bolje. Važno. Tako. Dobro, Zorice. Koliko imate dece? 3. Svaka čast. Nije lako danas odgajati 3 dece. Nije. Šta vam najteže? Šta vam je najteže tu? Pa najteže to što mi treba odmora malo. Ništa oko njih ovako da je teško, ali hiperaktivni su, pa onda treba puno energije. Jel pomaže majka Ljiljana oko dece? Naravno da da. Da pitamo majku Ljiljana, jel čuvate Zoričane, jel čuvate unuke? Čuvam Pavla. Kako? Pavla čuvam. Pavle je Najstarijeg, da. najstariji. Koliko On je najstariji? kod mene, Da. Koliko ima godina? 3 godine. 3 godine najstariji? Da. Koliko su oni mlađi onda? Oni 2 i 6 mjeseci. O, boga mi, to je ovako sve jedno za drugim. Neka, svaka Ovo je čast. 2 i 3. Ovaj je 3 i 4. Dobro, A Malecka 6 mjeseci. svaka čast, odlično. Bebe. Idemo na pitanje broj 2. Da li ste ikada namerno izbegli kontracepciju samo kako biste ostali u drugom stanju? Da. Vaš odgovor je istinit. Ovo su aplauzi za iskrenost. Da pitamo vašu majku, jeste vi Ljiljana znali da će ovaj odgovor biti da? Da. Znala sam. Znala ste. Da. Šta mislite o tome? Jeste joj savjetovali možda, pa nemoj, pa sačekaj? Sama odluči. Sama je Kako odlučila. hoće. Dobro, Zorice, s obzirom da imate 3 dece i to male dece, pretpostavljam i da kuvate Da. svaki dan Svaki drugi. i što se mora, to je teško. Što se mora nije teško. Dobro. Jeste dobra domaćica? A mislim da da. Šta najbolje spremate? Evo pa svašta. Svašta. Svašta Sarmu, nešto. proju. Sarmu, proju, sve. Odlično, odlično. Jeste li spremni za 3. pitanje? Da.